Da bi ovo proje. Kako će jedan visoki jevi? Nije u kurac, daj da bude zanimljivije, samo stalo da se Pred, nije, to su njegu, to nije najgore. To su plava, te su njegu, mi smo ovako rekli. Jebo tumor se. Jebote, basket, rekao. Dođi, Tako mi dobro pođao. Da se vjerujemo u zakon, ja sada žiti neko drvačan, ja trčiš na vojnu, ne trčiš na trviš. Samo da uživaš i da gledaš televizor. I slušaš mi. Stavi testu na to upravo. Što? Ti si usem. Ajde, zaki. Evo to važno da skače se krlja. Vidio, brać. A on. A evo ga ne stiže. Evo me. Posle 45 minuta. To kad mu ja kažem, on se uvredi. Kože nije tako. Šta nije tako? Ajde, ovo je ovo. Pa kad treba da trči na loptu krene, kad treba da trči na igračima. Znaš kako? To s vremena na vreme. To je zbog stomaka, ima prikovica. Znači on je benzičar, znaš da ono, nekad ovako, nekad ovako. Treba pokrenuti mašinu. To mu je ono što govori za futbol. Sve lopte, sve sam presko da lopte. Nek si izneznadio si celu dvoranu si izneznadio. Ali majstorski odradio odbranu. Klasio sam vrsti, ne? Pošto nekad nema pobedili. A to mogu da radim ovo. Imaš ljudi koji razumeš će... On mi će njegovu drvo, evo. To će njegovu tuku. Pa brate, svi krljaju pod košem. To sve su bili fini palovi, ja mislim. Svi su bili fini, pa. Isključenje u prvoj minuti. Povredi, što se ostavno... To je za 2 minuta napravi. 5 miši greška za... Nisam koristio laktove, jer je ko oni Bajram, kako se zove. Pa taj Bajram neki. Niste najgore, dečko deluje skroz mirno, je. A iznenadio sam da se radio, pa nije očekivao njega. Sve, i on je sve iznenadio. Ne, ali ja kažem, 30 godina gledam košarku, ne sjećam sam svi doglupili poteze. Stvarno, znaš kako je mogo da ga sastavi? Gledao sam. Pa idi bre. Mogu da ga prebrane na glavu da padne. Uspred sam mu da ovo je puka cijela ta sama rebra, evo. Znaš šta je mogo? Pazi, to je u skoku, već bio po minuta u vazdu kad je on zrekno vlasom, mogu da okrenuti za 180, ja mislim, strašno je. Kako glupa ideja, nevjerovatno. A kad je Ron Artest bio zakucao lika, ove isto, brate, dvokurak i on sleđe ga raspizga u onu zaštitu, brate, automatski isključenje, ne znam, dobio je suspenziju, ne znam koliko se... Pa nadrogirane budale, ne bilo kakve, nadrogirane. Ovi igrali, on je Chicago Indijani, igrali kucici trojica, Detroit je ubio. Joj, mene, brate, mamo. Finiš u prve, evo te. Nećemo svi kuci palme ja pravim, isto još. Kao dvojica, pisanaca. I oni drugi, brate, udaraju. Kaže, majstor, odnosno se borili za lopet, brate, po tu levoj ruci, povuče, pa kaže, kako ti znaš da je tvoja, pa neću mi turu našla. Evo te našla. Neću priznaš. Šta je ovo bilo sad? To je dupla. Našana je dupla. A nastavlja, ne jebu ga. Niko nije tražio. Deks, ipak prelazim u sudiju. Pazi, ja zemlja baš. Joj, kad se setim da moram učiti. Jorginho. Imaš sad u mjestu, ne? Da, malo. Trojke? Nisam sve. Tek znaš da su svi slatki. Pa sad ću nešto... Ostavljati. Ja, se oblačile. Reksu, pa se slišu. Da, moram pale. U 9, moram. Smo rekli. Do sutra moram sad.
pusti. Što se govorio? A ovaj mali Bosanac ide bulevarom i čupa kante. To je Bojin huligan, šotra njegova. Ajde, recimo, brate, da ne čupa više kante, ti si uvlačio navijača. Koje kante, brate? Šotra tvoj. Ove bre žute, čoveč, izlazi iz grade, on se opet si čupa. Pa colo, brate. Super je da baci sve. Pa colo, brate. Koji petar? Pa Dandaru i... Pa Dandaru jednu i, brate. Brate, moraš da utičiš neko pored njih. A, brate, neće ja da ih jurim ovde, brate. A u kombiju dok se zabejete, ne uspiju se kažemo. Da vidim da neko lupa kanto objasnimo. Jeste, Laki, utraš. Ajde, hej. Ajde, zostani ću.